Oh, baby. Šta pripuckuje ovde? Kako te sabi, istirao ti obraz ovde naprijed, ljudno. Kaciga. Kaciga ti obraze istirao naprijed. Jesi. Koliko imaš na penziji? Koliko imaš ta njiga? Ko je mlad? Ko je mlad? Češi se? Sam se ti teši? Ovo vam je onaj pilot što sam vam ja govorio.